Asta ce s-a întâmplat? Jesu, mama i dva sina. Je li vuku sa oricom? Ne. Ne, ali ćemo da probam. Nemamo sanje. Nemamo ni sanje. Oni u snegu spavaju i ništa, idu po snegu i ništa. Dobro, možda ne bi oni mogli, trebali da se adaptiraju. Više mi kao kik.